Vladimir Đurić. Hvala. Nisu koleginice čule ko je prozvan, pa moram da pojasnim. Hvala. 27. put postavljamo pitanje predsednici Skupštine i molimo da nam pisanim putem odgovori bez usmenih komentarisanja sa mesta predsedavajućeg. Pitanje glasi – kada će staviti na dnevni red zahtev za njenu smenu, kako je obećala, kako bi se u ovom domu razgovaralo o načinu na koji ona vodi ovaj dom? Postavljamo i pitanje zašto je ovu sednicu zakazala na nezakonit način kojim je onemogućena dopuna dnevnog reda predlozima opozicije, jer je saziv sednice na parlamentu evidentiran posle 10 časova, a na kalendaru sajta parlamenta tek negde oko 15 do 11. 34. put postavljamo pitanje i predsedniku države. Pitamo ga kada će podneti ostavku na mesto predsednika stranke kako bi u skladu sa Ustavom vršio samu funkciju predsednika, a ne i neku drugu javnu funkciju. Zatim pitamo da li je koalicija sa Ramušem Haradinajem u uvodu izbacivanje preambule iz Ustava i postavljamo jedno krajnje logično pitanje da se građanima da objašnjenje. Tokom proleća sa Republikom Francuskom suspendovali smo odnose na 3 meseca zbog oslobađanja Ramuša Haradinaja koji je uhapšen po srpskoj Interpolovoj poternici. Pa bi želeli da dobijemo objašnjenje na jedno krajnje logičko pitanje. Šta se to promenilo pa je Ramuš Haradinaj, od lica kojeg država Srbija traži preko Interpola, postao pogodan koalicioni partner srpskim političarima na Kosovu, i to onim političarima koje je lično predsednik države birao za kandidate i preko direktora Vladine Kancelarije za Kosovo pozdravljao i čestitao im na izbornom rezultatu? Da li se promenio Ramuš Haradinaj ili se promenio predsednik Srbije i kako građani to da razumeju? Sledeće pitanje postavljamo Republičkom javnom tužiocu i pitamo šta tužilaštvo preduzima povodom navoda koje je predsednik Srbije izneo u intervjuu za Insajder, u kojem je nagovestio da je prekršen član 13. stav 3. Zakona o finansiranju političkih organizacija i aktivnosti, po kojem je zabranjeno davanje priloga političkom subjektu preko trećeg lica. Ujedno podsećamo i Agenciju za borbu protiv korupcije da je prema članu 35. dužna postupak u kojem utvrđuje postojanje povrede tog zakona voditi po službenoj dužnosti i molimo odgovor direktora Agencije na pitanje da li je taj postupak u toku i da li su pribavljene informacije prosleđene tužilaštvu. Pitanje se ne odnosi na troškove finansiranja predizborne kampanje vladajuće stranke iz prethodnih izbornih ciklusa za koje znamo da je Agencija informacije već prosledila tužilaštvu. Pitanje se odnosi i Agenciji i tužilaštvu na troškove finansiranja predsedničke kampanje, tokom kojih je skoro 7.000 građana u identičnim iznosima od po 40.000 dinara učinilo donaciju istog dana u korist predizborne kampanje predsednika Srbije na prolećnim predsedničkim izborima, a za koje je i sam predsednik u pomenutom intervjuu nagovestio da se radi o novcu koje je uplaćivano preko trećeg lica, što član 13. zakona izričito zabranjuje. Prema informacijama do koje je došao BIRN, radi se o donacijama novca koje su donatori na poziv preuzimali u stranačkim prostorijama vladajuće stranke i prema instrukcijama uplaćivali sa već pripremljenim uplatnicama na račune namenjene finansiranju predsedničke kampanje, što otvara pitanje porekla tog novca i otvara sumnju da se radi o šemi pranja novca i prikrivanja izvora novca nelegalno obezbeđenog iz nepoznatog izvora, a što predstavlja krivično delo po članu 38. Zakona o finansiranju političkih aktivnosti. Ujedno ponavljam pitanje predsednici Vlade koje sam postavio prošli put kada sam postavljao poslanička pitanja. Naime, Upravni sud je 7. septembra 2017. doneo presudu kojom nalaže Generalnom sekretarijatu Vlade da u roku od 15 dana, dakle u roku koji je odavno istekao, organizaciji Transparentnost Srbija dostavi tražene informacije od javnog značaja u vezi sa koncesijom za aerodrom Nikola Tesla, dakle naš najveći aerodrom. Očigledno je da se informacije o postupku davanja aerodroma u koncesiju kriju, pa me zanima da li je Vlada Republike Srbije u propisanom roku presudom Upravnog suda organizaciji Transparentnost Srbija dostavila traženu dokumentaciju i da li je protiv bilo koga u Vladi pokrenut prekršajni postupak zbog sakrivanja ovih informacija? Ministra finansija molimo da nam dostavi tabelarni pregled stanja obaveza svih preduzeća u Srbiji koja imaju aktivirane garancije po osnovu dospelih, a neisplaćenih obaveza preuzetim kreditima, jer prema informacijama te obaveze iznose negde oko 1 milijardu evra na polovini ove godine. I konačno, ovim putem koristim priliku da zbog načina na koji je sazvana ova sednica najavim da će poslanička grupa Dosta je bilo istu bojkotovati.
Reč ima narodni poslanik Marko Đurišić.